Želim da vam se zahvalim, znači, svim građanima Pirota na tome dobrodošlici koju smo imali ovde. Drago nam je, govorim ispred društva lekara urgentne medicine, da smo doneli takvu odluku, da smo proširili naše, mi imamo proširno dejstvo i ranije, od ranije, znači za njih 4 godine koliko postojimo. Članovi našeg društva su sa istoka, jugoistoka Srbije, širimo se prema centralnoj Srbiji i jednostavno smo smatrali, imali smo potrebu i prema ljudima koji su naši članovi da dođemo i da budemo i to će biti vratno praksa i kasnije. Jako nam je drago na toplom dočku koji smo imali kod vas. Nismo se prevarili ni u odluci da naš kongres organizujemo zajedno sa Bugarskim centrom za urgentnu medicinu, sa njihovom surdom hitne medicinske pomoći. I ja se nadam da će nakon ovog kongresa ta saradnja kroz savjetovanja, kroz neke zajedničke vežbe, uvežbavanje itd., što je jako bitno u našem radu, da se nastavi.